što ja radim u 10 sati uveče, pošto smo mi porodica koja obožava kukuruz. Evo sada kuvam, Viktorija je tražila, David je bukvalno jedva čekao. Tako da, užina ili kasna večera, kako god, kukuruz, šećerac. I dobro jutro ljudi, dobrodošli u vlog broj 6. Jednom sam preskočila, danas je 7. decembar. I Viktorija nije otišla u vrtić, mi nismo otišli na trening. Kao što vidite, ja sam sada u kafeteriji. Doveli smo Viktoriju, David je otišla na neki sastanak. Ja sam sela s njom da popijem kafu, ona malo da se izigra. Jutro je počelo nikad gore, bukvalno. I bolje da smo ostali u krevetu, ali dobro, uspavali smo se, kasno smo legli i moramo to što pre da korigujemo. I stigla je kafa, Viktorija se igra, mene boli glava, ovo mi je jutarnja kafa, sada je 1:30, idem da je popijem i da se malo iskuliram, vozim bukvalno celo jutro. Neko je posle igraonice zaspao i sada mora da se probudi zato što je već kasno i uveče neće moći da spava. Bubi! Ljubavi! Ne ustaje se. I odmah se probudila kad je čula da treba da se igra sa drugaricom. Je li tako? Da. Gde? Sa... Sa kim? Sa Cetonom. Hoćeš da se igraš sa Cetonom? Hoću. Ajde da joj vidimo i... Pa ćemo da se igra. Da vidimo gdje je to ona. Ajde. Poljubac. Lepo, lepo. Idemo da se slikamo. Imamo još 15 minuta, bukvalno. Čekamo ujet. E pa ljudi moji, ja ceo dan hoću da se javim i ceo dan hoću da započnem ovaj vlog. A sada je 5:30 i ja se tek sada javljam. Ne znam šta bih rekla. Zapravo, javila sam se malo prije kad smo krenuli na slikanje. Pokušala sam da uradim toliko stvari danas i zapravo nisam uspjela ništa da uradim. No dobro, čekajte da probam da spustim ovu kameru zato što ne mogu da snimam ovako. Znači, svuda su sve stvari, ali ne mogu, stvarno ne mogu da se nerviram. Jutro sam se uspavala za trening. Onda sam otišla kod Andrijane, uradile smo nokte. Ovako izgledaju neka boja karamel. Jako je lepa. Posle toga sam popila kafu s Andrijanom, otišla sam nešto da završim tu na Novom Beogradu. I sve kao sad ću da se javim i ništa. Došla sam kući, snimila sam video. Onda kad sam ubacila da vidim kako izgleda taj video, nije mi se svideo. Pre toga sam se slikala sa Davidom ono kad sam vam se javila. David je morao da žuri na neko snimanje, tako da poneo je karticu i ja ne mogu da objavim taj video danas. Ne video, nego ne mogu da objavim fotku, Danica ne može da je edituje. Tako da meni je taj materijal sada zarobljen kod njega. I nadam se da će se to desiti sutra, zapravo kad vi gledate ovaj vlog. Sad sam se prejela, inače nisam ni doručkovala, sad sam imala prvi obrok. Znači, užas! Najgora sam, znam, moram pod hitno da se unormalim. Krenula sam da gledam tu neke vlogmase. Sutra slavimo slavu, to jest moju slavu, devojačku slavu. Treba da odem sad do Maxija da nabavim neke kolače i to će se sada desiti. Htela sam da snimim mukbang, jela sam ništa specijalno, riblje što piće i pomfrit, ali sam toliko bila gladna da sam to proždrala, tako da ništa od mukbanga, snimat ću za neki drugi obrok. I to je što se tiče toga, idemo sada da nabavimo te kolače pa ću vam se javiti posle. Pričam 200 na sat. Nadam se da će da se desi nešto zanimljivo kako bi ovaj vlogmas imao smisla, jer ovako više ne ide. Pišite mi obavezno u komentarima šta želite da gledate. Svakako ću vam snimiti mukbang i neki Q&A. Nešto će biti, tako da, eto, to je neki plan za sad. Ne znam šta da vam kažem, ljudi moji. Bez, uživajte. Ne znam šta da mislim o outfitu. Sve mi boje lepo stoje. Ok. Mama me sada muči, kupila sam jedne kolače, sad moram još jedne, nije dovoljno, tako da idemo u ideju.
I evo, našli smo kolače, zavučeni su bili tamo. Mama će biti srećena, ne znam kakvi su, ali bitno da su posebni, tako da, to je to. I ljudi, kraj dana je ovdje u krevetu. Viktorija je upravo tražila da je mazim. Gleda sad šta radim. Baby cry. Gleda baby cry. Definitivno ću vam i sutra snimati vlog, zato što danas se također ništa zanimljivo nije desilo. Tako da, sutra nastavljamo ovaj vlog i ići će sutra. Tako da, to je što se toga tiče. Ja idem da nastavim da mazim Viktoriju, zato što insistira na tome. Pa se onda čujemo i gledamo u nastavku. U tortu. Hrani ga. Bravo! Recite čao! Čao! Mato, reci čao! Čao! Ludnica. I ljudi, ja sam evo kod mojih, slavimo slavu. Malo pre su Viktorija i Mateja skakali i skakali i skakali i padali. Prvo su prosuli sok, pa su polomili čašu, pa su prevrnuli tortu. Znači, ludnica sa njima. Nikola i on su sad otišli i ovdje ćemo biti još malo kod moje mame. Pa idemo kući, ja sam jako umorna, sad sam bukvalno, ali bukvalno zadremala i jedva čekam da spavam, sad sam jako loše spavala. Tako da, i ovaj vlog je propao, ali ovo je prosto vlogmas i ovo je realno što se dešava. Tako da, eto, to je to. Ljudi, ja sam izvela Kiki napolje. Napolje je prehladno, znači... Duva ledeni vetar, ako ne morate da izlazite iz kuće, nemojte. Ja sam morala zato što nema ko drugi da izvede. Smrzla sam se, pritom ovaj kaput je jako, jako tanak. Tako da jedva čekam da dođem kući. Ovo je gospođica. Ovde, joj. Ovaj vlog će biti toliko dosadan da uopšte ne znam da li da ga objavim. Ali dobro, ajde. Htjela sam samo da podelim sa vama salatu koju je mama pravila danas. Spakovala mi je u ovu neku random činicu. Bukvalno smo skoro sve pojeli. Jako je lepa, jako je ukusna. Znate, već iz prošlog nekog vloga sam spomenula koliko volim kukuruz. Sve što ima u ovoj salati je praziluk, kukuruz i posni majonez. Moja sestra je ovo pravila i sa nekim drugim povrćem, tipa šargarepa, tikvice, ne znam, pa onako napravila je kao na rezance i također isto jako dobro bilo, tako da probajte, ali ova kombinacija sa kukuruzom je fenomenalna. I vlog završavamo u kupatilu, idem da isprobam ove proizvode od Lisa koje sam dobila pre neki dan. Ovo bi bio PR paket od njih, pokazala sam ga na storiju na mom Instagramu. Ovo im je nova linija. Dobila sam i ovu kao gumicu maramu koja je preslatka i tamo mi je falio šampon. I... Tako da idem ovo da isprobam pa ću vam javiti utiske. E ljudi, ja sam se okupala i da se ne biste uplašili, stavila sam efekat jer nemam šminku. Sad ću da stavim ovu masku od Sephore. I isprobala sam ovaj šampon, pročitala sam sada da ima ulje semenke i grožđa i da zatvara folikul dlake, što je super. Prvi put sam koristila, tako da ne mogu da kažem šta se desilo i šta on tačno radi. Ali za početak ima fenomenalan miris, jako mi se sviđa kako miriše i to je meni inače jako bitno, mnogo volim proizvode koji mirišu. A kad smo kod toga, pošto je ovo kao neka... jel te, večernja rutina, idemo da namažemo i ovaj body butter od Body Shopa za tijelo, tako da to bi bilo to. Ljubim vas, pa se vidimo sutra.